Evo, svi smo tu. Minakva, Stevija, Tamara, Dragana i super zvezda Jelena Karaleuša. Dobro večer, dobro nam došla. Dobro večer, Mića, dobro večer svima. Mi smo već razgovarali prekjuče u Maksoviziji. Reci mi kakve su reakcije i šta kažu ljudi. Jesi bila prelepa, to jesu. Jesi bila oštra, kako je ko zaslužio, je li tako? Pa meni je veći kompliment kad mi kažu da sam bila pametna. Da. A nekome se sviđa kako izgledam, nekome ne, ali to nije ni bitno. A šta kažeš za one koji kažu da si ti u stvari moralni pobednik Beovizije i Eurovizije i tako dalje? Ja kažem da nije važno pobediti, važno je učestvovati. Ako neko misli da sam moralni pobednik, to je možda i veća nagrada nego da sam stvarno pobedila. U svakom slučaju, pozdravljam mog kolegu Željka Joksimovića, pesma je stvarno divna. Aplauz za Željka. Meni je drago što je moj nastup i moja pesma skrenula toliku pažnju i to mi je i bila namera. Eto, pošto smo mi razgovarali i u sredu i danas, onda moje dve koleginice imaju reč. Izvolite, pitajte sve što želite. Koliko tebi miliona ljudi na planeti zavidje i pričaš s Jelenom Karleušom 2 puta nedeljno? 2 puta nedeljno, da. I opet pričaš sada sa njom, umjesto da kažeš nama, drage moje koleginice, hajde sad malo vi pričajte sa Jelenom. Da, ja znam da je stvarno ta emisija u sredu, sa velikom pažnjom sam je gledala, izazvala puno pažnje, izazvala puno komentara, u ostalom, gde god se ti pojaviš, čak i kad ne progovoriš, izazoveš puno pažnje i puno komentara. Međutim, ti to jako dobro nosiš. Hvala ti, Dragana. Pa ja mislim da si ti u ovom trenutku subjektivno, pošto znam da me voliš. Da, i da se znamo mnogo dugo. I da se znamo dugo i da si uvek bila veoma blagonaklona prema meni. A ko te najviše voli večeras ovde? Pa nadam se da ste to vi. Dobro, idemo dalje. Volela bi publika, naravno. U svakom slučaju, Maksovizija je emisija koja je uvek bila najgledanija kao i Grand, tako da imam sreću da u jednoj nedelji budem u 2 najgledanije emisije. Bravo! I da kažem ono što hoću da kažem. Tamara je preglađena, ali ima sigurno neko pitanje. Meni je zaista drago što si večeras ovde, jer si ti bila član naše kuće. Zaista smo se lepo družili, što ne znači da nećemo. Drago mi je što si naravno večeras ovde sa nama i sigurna sam da sve naše gledaoce, da ovaj milionski auditorijum interesuje da im onako otkriješ javno i da obećaš da će uskoro nova ploča. Ja volim da kažem ploča, novi album. Ne, u stvari, šta je značilo ono, pozdravljam bivšu, pozdravljam sadašnju izdavačku kuću i o tome se polemiše. Da ti izgovoriš jednu rečenicu i vidiš, polemiše se mesecima o tome. Jer ti stvarno spremaš novu ploču? Ja spremam novu ploču. Do kraja maja ja se nadam da će biti gotova. Mogu samo da obećam da će se i o njoj polemisati kao i o ovoj jednoj rečenici. Ne sumnjam. A mislim da je nekad dovoljno reći malo, a pametno, nego pričati čitav monolog i ne reći ništa. A ko je razumeo, razumeo. Dobro, znači ostajemo na tome, je li tako? Ne ostajemo na tome. Polemisat ćemo do maja, a? Ne, čekaj, stani, rečenica je glasila, ako se ja dobro sećam, pozdravljam svoju bivšu izdavačku kuću i svoju buduću izdavačku kuću. Ne, rečenica je glasila, ja se zahvaljujem mojoj bivšoj, mojoj bivšoj izdavačkoj kući i pozdravljam moju novu izdavačku kuću, tako da ja pozdravljam moju novu izdavačku kuću. Dobro. Kako drugačije? U maju ćemo morati da saznamo. Kako drugačije da ih pozdraviš nego svojom pesmom? Ja mislim da je to najbolje. Za vas večeras u emisiji Grand Show zaista sa velikim zadovoljstvom najavljujemo upravo veliku super zvezdu. Peva vam Jelena Karleuša.